radiodrama koja u medijima nije prisutna kao ranije, bila je inspiracija mladim umetnicima za predstavljanje priče o panonskoj turneji. Šta je sve potrebno za stvaranje jedne radiodrame i kako je taj proces tekao, to je pitanje za našu Anu. Ana, o kakvoj drami je reč i gde se ona može poslušati? Tako je, pre svega potreban je entuzijazam. Ona se može naći na YouTube-u, a kako ste i sami spomenuli, tema je panonska turneja. Više o svemu ovome razgovaram upravo sa autorom radiodrame i sa našim kolegom, odnosno Milanom Rakićem. Dobro jutro, kažite nam kako je bilo stvarati i raditi na jednoj radiodrami i okupiti ljude oko te ideje? Dobro jutro, pa ljubav prema dramskoj umetnosti, imamo od malena. I nakon dva prijemna ispita na glumi na kojima nisam prošao, počeo sam da radim na Radio Novom Sadu u kući u kojoj sam prvi put ušao kada sam imao nepunih godinu dana, jer je moj otac bio sportski novinar Radio Novog Sada. Ovde sam stekao neophodna znanja koja su mi bila neophodna za jedan takav projekat. Ljubav prema glumi nikada nije prestajala, tako da je bilo samo pitanje vremena kada ću napraviti jedan ovakav projekat. Najbitnije je volja, želja, okupila se nas, grupa entuzijasta i napravili smo radiodramu Panonska turneja. Po čemu je ona specifična? Može se pronaći, dakle, i na YouTube-u, nije samo namenjena slušanju. Šta ste još tu hteli da postignete? Da, od fotografija sa snimanjem smo napravili i video, eto, malo smo to savremenili. Glavna uloga je Zorana Iđuški, to je naša vokalna solistkinja Radio Televizije Vojvodine, ona je tu jedini realan lik, dakle ona sa svojim menadžerom kreće na panonsku turneju, prvi koncert je u Bačkoj Topoli i njima se na tom putu do Bačke Topole desi niz situacija koje dovedu u pitanje i koncert i turneju. Svi ostali likovi su izmišljeni, kao na kraju krajeva i radnja, mi smo glumci amateri, ali smo se trudili da nam likovi budu upečatljivi i uverljivi i ranije smo imali iskustva sa glumom. Ja moram da se zahvalim i ostalim učesnicima, Jelena Darmanović, Milica Tomić i Zoran Knežević. Naravno, hvala i ton majstoru Milanu Graniću sa višedecenijskim iskustvom u radiodramskom stvaralaštvu koji mi je pružio pomoć. To su bile stvari koje su vama bile inspirativne, a šta su neke poruke, recimo, među ljudskim odnosima u drami i onome što je bila njena tema? Da li tu mogu da se izvuku neke stvari za sve ljude? Popisali smo te, oslikali smo te savremene društvene odnose, pa ja bih rekao da je neka poruka, eto tako, sloga, da ne moramo, da moramo da naučimo da je granica naše slobode sloboda drugih, da moramo da se borimo za sebe, ali ne protiv drugih. Koliko je teško, koliko je u stvari zahtevno i izazovno distribuirati u medije, privući ljude da gledaju radiodramu, da imaju strpljenje, da odvoje, recimo u vašem slučaju, oko 30 minuta? Pa radiodramu, kao žanar, se danas zaista retko ko bavi, svaka čast ljudima koji to rade na profesionalan način ovde u Radio Novom Sadu i Radio Beogradu. Pa meni nije bilo zahtevno toliko da to plasiram u medije, imam i poznanstva i preko oca, pošto sam bavio novinarstvom. Kažem, dovoljno je ta ljubav i želja. Mi smo se igrali zaista ovde dok smo snimali. Jedan deo smo snimali ovde u holu Studija M, a drugi u Sokolskom društvu Vojvodina. Kažem, igrali smo se, imamo ljubav od ranije prema glumi, dokle nas to bude držalo, mi ćemo ovo raditi. U planu i drugi deo, nismo stavili tačku na radnju ovom delu. Kada se steknu uslovi za to, mi ćemo ga snimiti. Hvala vam na razgovoru. Hvala vam. Evo, dakle, podsjećamo, na ovoj radiodrami radilo je nekoliko entuzijasta, ljubitelja umetnosti, tako da se nadamo da je ova priča i za vas bila inspirativna i da verujete da se stvari ka kojima imamo ljubav mogu stvoriti upravo iz nje. Studio. Da, dobra poruka naše, a ne za kraj motivaciona. Apsolutno, da.